Dobar dan, dobro mi došli. Hvala, bolje te našli. Jeste li prvi put u Beogradu? Nije. Često sam u Beogradu. Dobro. Fourth time this year. Četvrti put ove godine. I kako vam se čini? I love it. I think it's a great place. Beograd je sjajno mesto. Podseća me na moje detinjstvo, ali razumem jezik. Podseća me na neku mešavinu Moskve, Berlina i Slovačke. Kada kažete razumem jezik, ja bih se složio sa vama i mi ovdašnji mislimo da svakog drugog ne razumemo. U stvari vi bi svakog drugog razumeli. Puno se priča ruski jezik na ulicama. Jeste primetili to? Yes. Dobro, ono drago. Are you glad? I understand that I think... Ja razumem 60% kada čujem, ali sad pokušavam da trudim se da naučim srpski, ali nadam se sljedeći put kada se budemo vidjeli da ću bolje pričati. I ja ću se potruditi da sljedeći put naučim nešto od ruskog. Znam nešto pomalo, kako da vam kažem, mi na Dorćolu smo izmešani. Malo Rusa, malo nas sa Dorćoli, onako živimo jedni sa drugima i pomalo se nešto nauči u ovom mimohodu kad se srećemo. Miloše, hvala ti puno što si našao vremena iza nas. Ja se izvinjam što sam kasnio, pre svega. Nemoj da se izvinjaš, kad god došao, dobro došao. Ali hvala puno, pa ja volim da dođem kod vas i hvala vam na gostoprimstvu. Dobro. A najavio sam vas kao ljude koji pomeraju granice. I kada to kažemo, voleli bi da je tako u svim sferama, ali dobro je bar kad je tako u umetnosti. Za vas sam pročitao podatke, jedan ste od najnagrađivanijih reditelja u poslednje vreme, barem kada je nagrada Zlatni oro u pitanju, ako ne grešim. A sa druge strane, ono što nama svakodnevno zvuči užasno interesantno, prvi reditelj koji je snimio film u svemiru. I to je nekako instanca koju mi ne možemo ni da zamislimo. A ne znam šta to za vas znači, u ideji da su mnogi hteli. Evo, ti si rekao čak i Tom Cruise, ali ipak vi pre njega. E, kad je pre Tom Cruise, onda to mora da nešto znači. Naravno da znači. Ja sam vrlo kompetitivna osoba, takmičar sam i drago mi je što sam prvi. Želeo sam to, trudio sam se da budem prvi koji će snimiti film u svemiru i znam da ljudi koji su gledali film da im se dopao i da vide koliko sam se trudio i da im se dopao film. Eto, to mi najviše znači. Uspeo sam da snimim film u svemiru, ne samo da odem tamo i da se vratim. Bilo je, naravno, izuzetno teško, kao i kada sam snimao, recimo, Slugu 2. Bilo je isto tako teško praviti film kao u svemiru zbog očekivanja publike. Svima se dopao Sluga, naravno, ne samo u Rusiji, već i u Srbiji. I svaki put kada razgovaram sa nekim i ljudi saznaju da sam ja reditelj Sluge, onda kažu, jao, dopao mi se film. A to je za mene bilo neočekivano. Tako da, to je možda najpoznatiji ruski film u Srbiji. Yeah, definitely it was, because... Izvini, ja sam prešao na engleski. U savremenom vremenu možda jeste, u nekim prošlim godinama, u neke druge zemlje, bilo je i nekih drugih naslova koji su bili jako ispred. Tebe da pitam samo nešto, imam utisak da ti je ova godina fantastična, na svakom planu i moram da ti čestitam na tome. Hvala. I baš kad evo tvoj prijatelj, saradnik priča o tome koliko je teško napraviti sad ponovo nešto što ste napravili, što ste tražili. Pre toga moram da te pitam, kako ste se uopšte sreli? Klin, ja. Da, jer pretpostavljam da je i tebi bitno što si se sreo sa jednim ovakvim rediteljem. Jeste. Mislim da je to bilo 2017. Ja sam bio na castingu za njegov film Saljut. 2015. Casting je... Film je izašao 2017, znači casting je bio ranije. 15? Produkcija je krenula... Mi smo stari drugari. So we are old buddies. Pa eto, 15. I bio sam na castingu, Klim je tada imao dugačku kosu ovako. I sjećam se da smo oko sedeli pored prozora i on je sam držao kameru, što je meni bilo dosta čudno. Da, eto ti s kamerom. A obično reditelji gledaju na monitoru, imaju snimatelja i tako dalje. Malo su distancirani. Ne, da, on je sam snimao i dok smo nešto probali i odmah mi je rekao, kaže, slušaj, meni se dopada kako ti radiš i dopadaš mi se kao glumac.
ja mogu, ali od uloga što imam za tebe, imam samo tu malu ulogu. Ja sam, meni se to dopalo, ali ovaj, mislim da je tada ta cijela linija iz scenarija ispala. Tako da ovaj, uopšte nije ni ušlo u film. To, ja nisam ni snimao to. Tako da ovaj, tako smo se upoznali. Baš ste ga lepo, baš ste ga lepo uposlili u tom, u, to, u tom prvom filmu. Jeste bio interesantan susret zato što sam želeo da radim sa Milošem pošto sam ga video u filmu Duhet. To je drugi njegov ruski film. Dopao mi se kao glumac. Mislio sam da je ima tu jednu slobodarsku energiju koja nedostaje ruskim glumcima. I, tako da sam poželeo s njim da radim posle toga i hteo sam da, da ga imam dakle, u prvom filmu o svemiru. Jeste izvrčena njegova ta linija, ali da nije, on bi sigurno bio u filmu. Nažalost, ispalo je tako, to se dešava. Ali, posle toga, želeo sam da, dakle, da radim sa Milošom. Samo smo čekali pravi projekat. Inače, moje pitanje je trebalo da bude, pošto meni je stvarno interesantna, ta Rusija je velika zemlja, pretpostavljam, imamo veliki broj glumaca. Ovaj, a Miloš je jedan od onih koji je popularniji tamo. I ono, evo i po podacima, ovo je Sluga 1, najgledaniji film svih vremena. Osim toga što vi kažete kao reditelj, kao umetnik, da on poseduje taj slobodarski duh, šta je to što on... Yes. Kako komunicira sa svom tom publikom kad je toliko popularan? Be careful now. You know, I think the, with the audience... Što se tiče publike... Either accept publika actor or they don't. Ili prihvati glumca ili ne. Radi se prosto o hemiji između njih. Ruska publika, sada je to već jasno, ima tu hemiju sa Milošem. Oni ga ne smatraju nekim strancem koji snimi jedan film ili dva. On sad jako dobro govori ruski. Gotovo da nema akcenat, tako da ga prihvataju kao Rusa. Oni ne prave razliku više. Da li je ruski glumac ili je Miloš. Miloš je postao deo ruske filmske industrije u jednom možda... jedan od dva ili tri najpopularnija glumca u Rusiji. Što si se zamislio? Last time he said top one, number one. Da sam najbolji. Now he said a sada kaže top two, three. So I'm wondering what tako changed. Tako da se pitam šta se promenilo u među vremenu. Šta? Da ti kaže, ej, ovaj, je li ti to velika odgovornost? Gledaj, kad kažeš Sluga 1, najgledaniji film ikada da. U Rusiji, sa druge strane, evo i to sam pročio, da sad si negu u konkurenciji širom krugu, onih koji mogu da dobiju glumačku nagradu za najpopularnijeg i najboljeg glumca godine u Rusiji. Je li ima to nekog opterećenja kod tebe? Ili prosto to je sad prirodna sredina u kojoj se krećeš? Pa ne, ja, ovaj, pa ne, jeste prirodna sredina u kojoj se krećem. Ovaj, ne razmišljam ja o tome na takav način. Ja razmišljam o realijama u smislu da li je scenario dobar, šta sad snima Klim, šta sad se snima u Rusiji i tako dalje. Ja o tome razmišljam kao o poslu, ne kao o nekom, ne kao sa strane, ne kao neko ko se odalji pa sad to posmatra, gde je moj lestvica uspeha, nego više kao na nešto što je realno i što je svakodnevno. Ali ovaj, definitivno najveći pritisak kada su ovakvi projekti kao što je Sluga 2, koji će biti u bioskopima istovremeno u Rusiji i u Srbiji, najveći pritisak podnosi reditelj, pre svega, koji mora da sve elemente dobro odmeri i da napravi ono što je publika očekivala i dobila u prvom filmu, da ispuni ta očekivanja, a da ih prevari i da im nešto novo otvori. Zato je potrebna veliki nivo umešnosti. Dobro, izvolite. Ono što je Miloš govorio o očekivanjima i kako sad to odmeravati, hoću da kažem da svi filmovi svi žele da ih publika očekuje i zato se radi promocija
I za ovaj film, na primjer, već smo imali ogromna očekivanja. Ona su nam data, svi su to očekivali, gledali u nas i pitali se kako će sada da naprave, da li će biti bolji ili gori nastavak. Jer obično nastavci nisu dobri kao originali, ali ima izuzetaka od tih pravila. Poznajemo ih, recimo Terminator 2, na primjer, je bio bolji. Možda bolji, dakle, od prvog dela. Ja kao reditelj shvatam ta očekivanja i volim da se njima bavim. To je novo iskustvo za mene. Nisam imao film koji je bio toliko očekivan od publike. Možda Challenge je bio očekivan, ali i ovaj je isto toliko u najmanju ruku. Ja volim taj pritisak, sviđaju mi se ta očekivanja i igram se s njima, koristim ih. Ja znam da očekujete to od mene, ja ću vam dati još više, to je moj odnos sa publikom. Vi očekujete ovaj humor, ja ću vam dati još više od toga. To je novo iskustvo za mene, nikada to ranije nisam radio. Ja pogrešno čuo ili je film imao već premijeru u Moskvi? Film je imao premijeru 20. decembra. 28. decembra će imati u Beogradu i od 4. januara će biti u Srbiji u bioskopima. Kakve su reakcije na film u Moskvi? Jer upravo to, znaš, čak i u muzici postoje neke priče, znaš, dobro, prvi album ti donese popularnost, ali i drugi ako pogrešiš, onda si ga stvarno baš zabrljao. Kakve su reakcije na ovaj Sluga 2 u Moskvi? Mislim da su jako dobre. Mislim da su jako dobre zato što publika, mislim, kada je premijera u pitanju, ja ulazim unutra ne da gledam film zato što sam ga već video, nego da slušam reakcije. Vidio sam te na jednoj premijeri koja nije bila premijera tvog filma. Da. Čuvari formule premijere i onda vidim kako si gledao i kako si nadahnuto pozdravio i one kreatore filma i tako dalje, tako da znam kako glumci gledaju publiku u odnosu na to šta se desi u susretu sa ostvarenjem. Da, ali drugačije kad je tvoja premijera i kad je... Ovde sam išao na film i doživeo film, a kad je moja premijera, ja gledam film, ali nekako pratim više reakcije i ako je publika u Moskvi koja je, to su ljudi profesionalci iz sveta filma, ne možeš lako da ih prevariš i oni su malo i razmaženi time što svakodnevno gledaju filmove i ako su oni dobro reagovali, to znači da će publika koja ne gleda filmove svaki dan također imati možda još jaču reakciju. Nisam razumeo ovo, svakodnevno gledaju filmove. Mislim da je na premijeri u Moskvi nije sedela publika koja je tek tako došla na premijeru. To su bili ili kolege iz sveta filma. Bave se filmom, hoću da kažem da je poznaju film jako dobro. I onda oni, ako su oni, njih je film odlepio od realnosti i njih je film uzdigao i njih je film nasmejao, rasplakao i tako dalje. Znači da je film stvarno radi jer ta publika analizira film i teže se odlepljuje od te pozicije kritičara u poziciju nekoga koja je oduševljena. Kada je Sluga 2 u pitanju, odnosno na Slugu 1, tvoj lik ima potpuno drugu poziciju, kao i neki savremeni likovi ovde, nešto je naučio, od toga što je naučio želi da primeni na nekom drugom, koliko je naučio ne znamo, to će se vidjeti u filmu, kako će primeniti na tom drugoj, odnosno na toj drugoj, i to ćemo vidjeti u filmu. Ono što je meni zanimljivo da je čak i epoha u koju on ubacuje ovog drugog jako zanimljiva i neko koje sve aktuelno, Napoleon i sve to je užasno primamljivo i za neke druge filmove, a i za ovaj, pretpostavljam. Jel mislite da ste sve upakovali? Je li to izazov sad za ovog Slugu 2? Ja mislim da je jako dobro upakovan. Klim ga je bukvalno radio do pre nedelju dana. Stvarno? Pa da, on je detalje neke, što je djelo, grafiku djelo, da. Da, grafiku sam štelovao, da kažem, muziku, sve mora da se upakuje, da se sklopi i ispalo je u poslednjem trenutku, jer smo želili da ovaj film spremimo za novu godinu. Moram još da pitam, ali sad ovo nema nikakve veze sa filmom. Gledajući sa ove strane, iz pozicije nas ovde, pa gledamo na Rusiju, gledamo na ovo sve što se dešava, i sad mi znamo kad smo mi bili u tom periodu, onih godina, uglavnom su izlazili neki filmovi sa tematikom koja je bila siva, crna, malo tih nekih filmova koji su
nekako tu bili da nas razgale, da nam dignu atmosferu, da podignu duh, da nekako izmame osmeh. Malo takvih filmova se pravilo. Kako je ovaj film u ovoj situaciji naišao, na kakav odjek je naišao i odakle vam, i je li takva situacija, baš kako prikazujete ovdje, da može, da je život normalan i da mogu i takvi filmovi da izađu iz ove situacije sada u Moskvi i u Rusiji? Gledaš me, Miloš, analiziraš te. Je li pitanje na mestu? Pitam iz mesta ovdašnjih ljudi. Jasno, jasno. Jeste, pitanje je na mestu. U Rusiji najpopularniji žanr ove godine su bajke. Najveći, najgledaniji film je sa likovima iz crtanih filmovima Čebraška. 7 miliona... A ne, u stvari zarada je 7 milijardi rublja, to je ogroman prihod. To je duplo više nego što je Sluga. Ove godine zaobišao Slugu u box office-u i to praktično duplo. Yes, a fairy tale. Dakle, bajka. Na jesen, ove jeseni također još jedna bajka je bila uspešna. Sluga 2 nije bajka, naravno, ali je tu na negde na rubu. Tako je. Skoro pa bajka, komedija. Bajka komedija. Ruska filmska industrija u ovom trenutku voli da snima takve filmove. Sad, da li su dobre ili ne, ali eto, tako je. I mnogo bajke se producira u ovom trenutku 20 novih. Generalno, nevezano za ovu godinu, rezultate ove godine, žanr komedije, žanr to što se na ruskom kaže žiznje utvrđajuće, jel, to što se na ruskom zove life acclaiming, jel, ono što potvrđuje život, ono što slavi život, jel, je nešto što ruski gledalci jako vole. I generalno komedija i takva vrsta, kako se to zove, na onako motivacijani film, film posle koga želite da gledate, da živite, posle koji vam diže raspoloženje, koji vam daje dva sata dobrog raspoloženja. To voli publika širom cijelog sveta, ali pogotovo u Moskvi i pogotovo kad je zima. Pogotovo kad je zima. Da, pogotovo kad je sivo napolju i onda vole taj deo leta, taj deo bajke, taj deo nekog rascvetavanja, jel, da dobiju kroz film, jer ih to nekako ugre. Dobro, ajde tebe da pitam, pošto ti si još uvijek glavni lik i u Slugi 2, šta se desi sa tvojim likom? Koliko će oni koji prate i koji žele i koji su baš ovdje gledali taj film biti zadovoljni sa pozicijom onog koji stvara sad tuđu životnu priču kroz ideju da ga popravi? Pa moram samo da naglasim da nije neophodno da gledate prvi deo da biste mogli da gledate drugi. Jel' tako? Da. Dobro. Moj junak je sada u poziciji čovjeka koji je doživio nepravdu i video jedno ponašanje koje njemu bilo blisko ranije i on sada želi druge da ispravi, druge da nauči. Ali i dalje je nezreo, i dalje je nepromišljen i on to radi na jedan veoma glup način. I to jeste izvorište svih komičnih situacija i svih problema koji nastaju, koji treba da se razreše. Tako da i dalje jeste to film o Griši, o mom junaku. Ali već kroz... Mi imamo jednu Grišu ovdje, svira gitaru, ima 18 godina, pa sam htio da se... Ono što sam ja primetio gledajući trailer, napravljen je tako da baš poželiš da odeš da pogledaš taj film. I baš tokom ovih novogodišnjih praznika, i zbog boja, i zbog masovnosti scena, i zbog nekih likova koji se uvode, a poznatih u istoriji, tako da mislim da nema prepreka da i ovdje bude voljen. I mi većinom volimo lepe priče, iako nam se sa svih strana nude ne baš toliko lepe, ali onda barem za novu godinu i kroz novogodišnje praznike smo tu da sebi priuštimo, da imamo neki mir, kakav god. Samo nek se širi dobro raspoloženje. Ono što ste mi rekli, evo i vas da pitam, je li ovo i porodičan film? Ovo je i tekako porodičan film. Jeste, osim glavnih... On nije porodičan.
He's on not a family porodičak. Character. He's not a family character, Miloš is. I'm joking. I didn't get the translation. He's not a family character. He's not a family character. My character is not a family character. Yes. Yes. No, you said except of Miloš. Except for Miloš. Besides. Besides. I'm joking. I wasn't successful in joking. Okay. Nije mi prošla šala. No, it is a family because it's jeste porodični lik i film, jer taj ceo eksperiment pravljenja novog lika, to radi njegova porodica, njegov otac učestvuje u tome, njegova maćeha i svi likovi, oni su već postali njegova porodica. I na početku on ih ponovo okuplja na njihovom poslu i prijatelji su i gotovo kao i da su porodica. I svaki od njih ima svoj nekakav dijalog za mlade koji, i svoju liniju za mlade koja se razvija tokom filma i za starije ljude, za roditelji, oni imaju svoje odnose i prolaze kroz neke uspone i padove u filmu i na kraju se menjaju. Ovaj film je za razne vrste publike, za ljude, za mešanu publiku, recimo neko ko dođe sa roditeljima da gleda film. Apsolutno sam to htio da saznam, jer to znači za uspeh filma kod nas, pored toga što bude dobar, da li je za cijelu porodicu, pa možemo da odemo svi zajedno proslavimo praznike. Jeste, i tekako je bezazlenje tako da mogu i deca da ga gledaju. Sa jedne strane, sa druge strane je takav da želite da ga pogledate više puta. Zato što vam da taj osjećaj praznika i neke lepote, iako je on s polja tako šarmantan i sladak i vrcav i duhovit, on nosi jednu duboku poruku. A to je poruka o spasenju ljudske duše. Jer to društvo ne želi, to je jedna metafora za jedan malo bolji svet u kome je društvo posvećeno tome da spasi dušu pojedinca koji je zalutao. Dobro, to jeste bajkovito. U današnjem svetu to je teško dostignuće za... Jeste, ali suštinski je to nekako blisko našim kulturama, mislim, srpskoj i ruskoj, gde je orijentisanje na čoveka i govori o spasenju ljudske duše. Da. Mislim, u vrlo jednom, kako da kažem, na jedan vrlo duhovit i privlačan način i... Tako da ja sam zato ponosan na ovaj film, zato što je on sa jedne strane lagan, a sa druge strane ipak i tekako ima smisla. Da. Jeste pogledali neke srpske filmove osim Južnog vetra, pretpostavljam? Have you seen any Serbian film? Not lately. U poslednje vreme nisam. Poslednji su bili, dakle, Južni vetar. Ne, video sam još jedan televizijsku seriju. Besa. Besu, da. A, dobro. I kako vam se to učinilo? Dopalo mi se, mislim da je jako dobro napravljena. Baš kao Južni vetar, dakle, Besa su... Ne znam da li znate, ali Južni vetar kao brend je najpretraživanija i brend ovde kada je umetnost u pitanju ili film, ili ono što jeste u tom žanru na našem Google-u ovde. Ono što sam video kod tebe, a tiče se tvog posla, je da, ja ne znam koliko ima pet domaćih filmova u 2024. i pet ruskih naslova. Koliko te očekuje u stvari onoga što si uradio, što radiš i što će se desiti tokom 24. Pa dobro, da to je akumulirani rad od 2020. do 2024. Nekada vam se desi tako da neki film snimite, pa onda oni dugo stoje, pripremaju se i... Tako da, mislim da će ove godine u Srbiji izaći dva filma koja sam snimio u toku 2020. i 2021. Tri. S tim što nije isto kada se u jednom filmu pojavite u jednoj maloj ulozi i imate jedan snimajući dan i kada imate glavnu ulogu gde vam trebaju meseci i pola godine da ga snimite. Tako da, tu brojevi nisu baš relevantni, ali... Ali da, dosta projekata će biti. Da, sljedeće godine u Srbiji dva, a u Rusiji za sada tri. Da. A kada ovo prođe,
pretpostavljam da će i proći dobro, pretpostavljam da će i brojke biti takve da će biti zadovoljavajuće, a pre svega i utisci publike. Šta je sad sljedeći korak koji vi možete od sebe da očekujete? Ako kažemo i najgledaniji film i puno i veliki broj nagrada na nivou jedne velike zemlje, snimanje u svemiru, šta sad još može jedan reditelj od sebe da očekuje da kaže, e, ovo je sad ta nova granica koju ću da prođem? Well, there are still many genres that I haven't. Brojni su žarovi u kojima se nisam isprobao. And I'm exploring them. Ja ih proučavam, da kažem. Trudiću se da napravim neki film u tim žanrovima. Probaću da ne snimam isti film dva puta. I zbog toga probam različite žarove. Možda ću snimiti nešto što nisam do sada radio. Recimo čisto akcioni film, takav do sada nisam radio. Sa jurnjavama, automobilima, pucnjavom, nešto tako. E pa dobro, ako tu prevaziđete ove druge, koji to rade onako po defaultu, i meni se čini kao običnom gledalaca da mi to ne nedostaje, ali eto, vi ako budete i bolji, svaka čast, meni baš treba jedan ovakav film. Treba mi neki film koji će malo da, tako, nekako da pusti, da to nekako naraste, da organski preraste u utisak, a onda preraste u emociju. Tako da, jedva čekam da vidim ovo što ste uradili sa Slugom 2. I samo da pitam ideju, to si negdje ispričao, hvala, to si negdje ispričao da tamo gde ste snimali, svemirska stanica je u pitanju, je li tako? I kao da je možda postojala mogućnost da je bilo nekih hipotetičkih stvari da se ostvare, da se spusti neki most i da se sretnu ekipe i snimi se neke kadre. Šta je to bilo? Kako je to priča? To mi je Klim. Da. To je bilo. Pa evo, tražim dozvolu od Miloša zato što sam čuo kako on priča, a nisam shvatio čemu se radi. Ti pomniš, ti mi je raskazalo što bila ideja, jeste bi jednovremeno snimali v kosmosu. U isto vreme, kad ste snimali u kosmosu. Vi sretili se na mostu. S kim? Da, sa Amerikancima. Jednom trenutku imali su isti raspored. Trebalo je da izađu i isto i mi. I onda smo videli na planu leta i to godinu dana unapred. Oni znaju tačno ko će da bude u stanici unapred. Koliko daleko od zemlje je ta stanica i koliko na tom planu leta smo... Koliko? 400 km. Postavila je mogućnost ili je bila situacija da ste se sreli? Postojala je mogućnost, tako je bilo isplanirano da Tom Cruise i njegov reditelj Doug Liman, ja i Julija je trebalo da budemo isto vreme u svemirskoj stanici dve nedelje kao i oni. Oni bi snimali svoj film, a mi smo snimali naš film. Međutim, nije se tako desilo jer su oni poništili, otkazali su. Da. Tako da smo mi bili jedina filmska ekipa u stanici. Kako izgleda tamo? Samo mi to reći. Kako izgleda? Stvarno. Prelep pogled, možda najlepši pogled ikada. Najlepši pogled na svet, na zemlju. Dobro, hvala vam puno. Probudite se i pogledajte kroz prozor i eto, tu je ceo svet. Neverovatno. Ne može se uporediti ni sa čim što sam video na zemlji. Čuo sam da su pojedine sekvence, i tako ću da završim s ovim filmom, bile moguće da budu snimljene samo tog trenutka, tih 5 minuta, sa puno kamere snimano to poletanje ili neki drugi delovi, tako da je bilo izuzetno tehnički zahtevno, čak i to iskustvo sabrati i napraviti da bude najidealnije moguće snimljeno. Ja na filmu radim puno kadrova da bi dobio idealan snimak, da bude upravo nakakav taj kvalitet koji sam ja želeo. E sad, gore u svemiru nisam baš imao toliko kadrova. Raketa poleće jednom i ne možete kažete, ajde, vratite nazad. Vratite nazad iz početka, ajmo još jednom. Tako da, eto, to nije moglo drugačije i plus gore na svemirskoj stanici imali smo limitirano vreme. Tako da sam shvatio odmah da nema druge klape. Ili ću sada da snimim u tom datom trenutku, ili te scene neće biti u filmu.
To je veliki pritisak i to se meni sviđa. Ne volim da nemam rokove, limite. Ja volim kada upravo tako nešto postoji. Kada nešto treba da se uradi do sutra u 10 i onda mi iskoči adrenalin i krenem da radim drugačije. Tako su meni rekli, Miloš mora da ide u 12.20 i ja evo tako isplanirao, sad je 12.30, još 5 minuta, izvim. Okej, okej, ne. Jel ti žao što nisi išao u svemir? Pa, jeste, ali nije nikada, to nije nikada bila opcija na stolu za mene. Ja sam postao... Dobro, ali znate se, mogo si da mu kažeš, jel ima jedno mesto? Da, pa ne, mislim da su svi koji poznaju Klima, barem u jednom trenutku ga pitali, možemo... Izvini. Ali... ja sam ga pitao, treba neko da im kuva kafu. Pa, šta? Da obriše taj prozor. Treba catering. Mogli smo da popnemo Miloša gore, jer je bilo prostora sa koferima. Bez sedišta i tako dalje. Ali nismo mogli da ga vratimo. Pa to ne bi bio problem. Sad mi ovo kažeš. I wouldn't have mind. Rekli bi da. Da, da. Ja bih hvala. Ne, ja pokazujem ovim našima koji prave ovaj kadr. Zašto ne vidimo njih dvojicu u kadru da vidimo ovu komunikaciju, ali to je pravilo na televiziji, znaš. Snašao bi se ja, čoveš. Now you're telling me. Well, I think Earth audience wants to... Mislim da publika na zemlji voli i želi da nastavi da gleda Miloša i ne žele da ostanu zauvijek, da ostane zauvijek u svemir. Ne, ono što hoću kažem, pa dobro, naravno... Vidiš, nikad se ne zna kad je zašto dobro što dođeš. Evo, dođeš u emisiju, ja ti otkrijem da si imao... Da sam mogao da odem. Da si mogao da odem. Ma, idem kući. Ne, pa dobro, naravno, za mene je velika čast što uopšte radim sa Klimom, a kamoli na takvom projektu kao što je Izazov i kao što je Sluga. Nekako svaki put se podesi da kad radim sa njim nešto uđe u istoriju. Ali mislim da to, kako da kažem, naravno udeo njegov je u tome neizmerivo veći. Ali i ono što je zanimljivo u njegovim filmovima je što on voli da krši pravila zato što ih jako dobro poznaje. I onda na takav način on stvara originalno delo. Tako da i ovaj akcioni film koji je pomenuo sada, koji bi on snimao, on ne bi ličio na druge akcioni filmove. Mislim, on bi uzeo neke elemente, ali onda bi kršio pravila i odlazio bi, koketirao bi sa drugim žanrovima. Što uvek nekako u ovim vremenima, kada postoje samo formati i forme, može da izgleda jako zanimljivo. Pa to je, zato to jeste negde jedna od tajni uspeha. Ja ne znam da li naš gost zna, ali Miloš takođe ima tokom prošle godine jednu od najuspešnijih i najpopularnijih predstava koja se dešava sa idejom da ako ne kupiš kartu odma, nećeš je nikad kupiti. Jer toliko se brzo rasproda i kada je laž u pitanju, evo sad ste imali u drugom delu godine opet igranja, šta će s tim da se dešava i kako ćeš s tim? Igraćemo sledeće godine u mnogim pa praktično tokom cijele godine. Imaćemo i gostovanja, sad trenutno ne mogu da kažem gde, ali ćemo imati ta predstava, ja mislim, jedna od onih predstava, ako Bog da, da svi budu živi i zdravi, koje će trajati, ja se nadam, dugo. Da. Je li ima šanse da dobije nagradu za glumca godine? Not this year. Možda ne ove godine, ali siguran sam da će jednog dana to postići u narednim godinima. A vidiš da si ga doveo prošle godine, on bi sigurno rekao ove godine će dobiti sigurno. Ne, ove godine, pa ne, šalim se ja naravno. Šalim se i ja naravno. Ali Klim je vrlo iskren i ja mu zato verujem jer on će da kaže ne, nije dobro ili će kaže stvarno je dobro, a kad kaže stvarno je dobro onda mu veruješ. Tako da, ali da, znamo samo da podsetim još jednom, od 4. januara u bioskopima širom Srbije. Kreće Sluga 2. Parče, da, Sluga 2, parče vašeg dobrog raspoloženja. Ne morate gledati prvi deo da biste mogli da gledate drugi. Možete dođite s cijelom porodicom. Dođite sa cijelom porodicom. Neće pokvariti novogodišnje raspoloženje, možda će samo da ga nadgradi, da bude bolje. I da vidite šta je to trenutno najbolje u Rusiji kada je u pitanju kinematografije. Ja ću samo da ti poželim u 2024. godini da
možeš dovoljno da spavaš. Hvala. Što se vidi, ja? Da možeš dovoljno da spavaš, da budeš dobar tata kao što si dobar glumac. Hvala. Ne znam kako ćeš se na to privići u odnosu na obaveze. Vidjet ćemo. Za to čovjek ne može da bude spreman, ali u stvari ne može da bude siguran da je spreman, ali mislim da je spreman mnogo pre nego što misli. Da, neki kažu da postoji mogućnost za pevačku karijeru, nešto si snimio, koliko sam čuo. Yes, nešto si i ovde snimio. Igrao sam pop pevača u Rusiji i zato sam i se ofarbao u plavo, ne zato što sam pukao. Mada i to. I to. Gledaj, da ti kažem, sve što radiš bude ispraćeno kroz medije od početka do kraja. Ja ne znam da li Klim zna, ali prosto on je uvek u fokusu medija kao popularna ličnost. Kod nas popularnost je onako cenjena stvar, u nekim delovima neki misle da je precenjena, a neki je vrlo vredno u kvalitetu i statusu onoga što je neko uradio. Sa Milošem mislim što se mene tiče također. Što se mene tiče također, tako da i ovo njegovo farbanje je prošlo. Nije se znalo zbog čega, ali, ko zna, glumac popularan, pa... Reakcija publike je dobra. U stvari je bilo zbog... Zbog uloge, jeste, da. I snimio sam 3 pesme, jedna je izašla, čak sam i neke nagrade dobio za to, kao, jel, niko nije očekivao. I mislim da su mi zato i dali nagrade, jer niko nije očekivao to. Ne zato što je previše dobro. Tako da će to izaći sljedeće godine. Zanimljiv je onako projekat, neobičan je junak. A ćemo imati priliku da vidimo? Ja se nadam da da. Mislim da kada se tamo emituje, da će i ovdje da se... Kad je južni vetar u pitanju sa vam i to još reci... Trebalo bi da se završi i da uradimo i... Svaka priča treba da ima 3 čina, jel? Mislim da smo mi sada pred početkom tog 3. čina i završnice tog projekta. Mislim da ti junaci treba da se dovedu do te tačke gde zaslužuju da budu posle svih svojih pogrešnih izbora. Da. Hvala vam puno što ste bili današnji gosti. Hvala vam. Želim vam da reakcija publike na ovaj drugi deo, premijera 28. početak bioskopskog prikazivanja 4. januara, da reakcija publike bude baš onakva kao nasljeđe onog Sluge 1. Pa mislim da će biti dovoljno. Hvala. I još jedna stvar, kažete kad je kraj, samo sa stanovišta običnih ljudi, kako je u Moskvi? U Moskvi je sve u redu. U Moskvi je sve u redu. Ne vidi se nikakva razlika, čini mi se, u ovom trenutku. Da. Za mene dovoljno. Hvala vam puno, želim vam puno uspeha, puno sreće i evo, sve ono o čemu smo pričali možda je trebalo na početku, ali pustit ćemo na kraju trailer Sluge 2. Kako se zove lik? Grigorije. Grigorije. Griša. Evo Griša, javi se. Griša. Trailer, puno sreće, hvala vam puno. Dragan Šutanovac čeka nas, idemo pričati o nekim drugim stvarima. Dajte mi trailer. Надо срочно запускать проект. Наш Гриша сорвался. Он человека украл. Она меня чуть не убила. Был суд, она села. Как бы. Моя дочь совершила преступление, и она должна понести наказание. Так, у меня идея. Погнали в Париж, устриц пожрем. Наш мальчик испытал гнев. Перевоспитаем эту мажорку. Мажорство. Не доработала я с Гришей. Женщина устроена иначе. Это вера в чудо, в сказку. А что за дыра? Вот в этом. Да, и ровно в полночь мажорка превращается в такую. Батюшки. Какой-то богатый чувак, да? Жених. Прошу меня простить, был не в курсе, что у вас в доме еще одна барышня. Мне бы хоть ваш голос услышать. А вы стулом поскрипите, практически то же самое. Да, Катюш? Гениально! Всегда рядом могут люди. Папа, Екатерина и Екатерина. Шарман. Мерси. Разрешите вас пригласить? Ну, я вообще-то не готовился танцевать. Паша, не хочешь, не танцуй. Что значит не танцуй? Встал и пошел. Скажи, зачем же тогда мы любим?
им скажи. Беда! Беда, господа! Французы на пороге! Исчезнет разлука во вселенной этой. Не исчезнет потерь во вселенной этой. А вновь найти любовь, найти всегда нелегко. Среди чужих пространств. Наполеон Бонапарт вас приветствует. C'est toute l'histoire qui a pour lieu. Paris la belle, mon de Dieu. Это что он несет? Это же из Нотр-Дам-де-Пари. Он текст не выучил, эту по песню шпарит.